sad ću jedno da im ispričam priču. To priča baba Čiron. Bio jednom jedna baba što mnogo volela Sonika i stalno mu davala i on se upio i otišao na Mars. Deda došao s Bembea i onda rekao: babo, aj da se vozimo. Baba rekla: daj, ajde, ja ću vozim. Kad je baba sela za volan, ona kad krenula, ona otišla, lupila Sonika, on odleteo, ne znam ni ja gdje, negde, ne znam ni ja, a ona izletela baba kroz prozor. I onda je deda stavio babu i Sonika na ražanj i ispekao ih. I imao ručak. I čiča miča, gotova priča.